Učestvovao sam prvi put 2013. i tad sam osvojio, evo sad drugi put opet sam osvojio. Na kraju krajeva to nije ni bitno. Bitno je da smo se skupili ovde u velikom broju da obeležimo ovaj praznik. Svaka čast svima koji su ušli u vodu, naravno i ljudima koji su bili tu da sve to isprate. Ja sam tu, kažem, u sportskom centru i od prvog dana, evo koliko godina to organizujemo. Znamo sve to kako ide i juče smo se mučili, bilo je problema sa vodom, nismo imali dovoljnu količinu, ali eto, snašli smo se. Pa ne znam, meni je to najlepša akcija sportskog centra, volim i uvek, eto kažem, tu sam da i učestvujem i da ispratim ovu akciju.